Njem ja. To, Eto je. počeo sam. I počnemo dobrodošli u novi klip. Danas snimamo novi klip. Bra. Pa, verovatno, ne znam. Snimamo Verovatno snimamo novi klip. malo Fortnite, begi, malo konek. Ako gledate, danas je 11.12. Pa ovaj video ima da izađe 12.12. Danas je 12.11. Retro glupi. Pa kod mene drugačije. Gdje si retard? Pa i meni piše 11.12, ali to je Kakav sam ja nego je neki? 12.11. Pa dobro. Ovaj video ima da izađe, Izmišljamo mi ovaj pamet. video ima da izađe 13.12. Tako. Jer hoću prvo da snimam Minecraft. A što si pizza, alove? Gasit kako ću da snajpam ovog... Tebi smetaju kad snimaš. A što mora da mi pričaš? Eli tebi smetaju kad snimaš? Ne. I smetaju, samo sestra i više. Znači, nadal da izbacim klip, boli me ovo. Pa i što da ga ne izbaciš, no? Zašto u Holy Hedges? Pa nek se Sve čuje. se čuje ona priča u pozadini. Nek se čuje, ako. Zdravo je to. Gde si pao be ti? Dobro što to bilo što sa... Evo, stavi posle u Discord ovu chat. Ostavi mi link u Discord si mi stavio, ostavi mi link od tvog kanala i... Da li si toliko noob da ne znaš disk? Ti si retardiran, Link ej. od tvog kanala! Alo, link od tvog kanala, reći. A mnogo si glupo, brate, kako to ne znaš da uradiš? Gledaj koliko ljudi ovdje ima u pičku materinu. Ja to nikad nisam radio. Ja se nikad nisam bavio baš nekim profesionalnim filmom. Ovo je mnogo profesionalno da ubaciš ovo govno. Dođi bre, jebem te. Obre, brate, više! Samo ti spašavam guzice. Ajde, ovo je. Ajde, moj. Mnogo je low, mnogo je low. Ima 21.662. Ajde, red je. Bradja, snubom. Ajmo ne obriši to, bilo što sa... Idem na Discord. Lazak. Mongol Funny Conversation. Lazax. Lazax, 2 video snimka, kanal ubaci ovdje, uđi u video, Fortnite srpski gameplay epizoda 1, ubaci link, copy, paste, evo ti ga. Pravim baš. Što je lep jebem ghost. Ajmo ne obriši to, bilo što sa... Aj, sve mi zakući. Jebem ti više obijes. Mislim, nije dobi jesam nego. A bate, ja kad snimam preko bandikama, meni ništa ne koči. Baš je lepo. Meni se sve da mogu. Neko je level 4. Ne, neko level 104, koji kurac. What the fuck? Ispadni noob. Aj, mrale, baby, mrale. Bate, više šta je s ovi krugovi? Brži da ovo bilo sa... Ja, nešto sam ja video. Nešto sam video. A šta misliš? Pa lamu sam video, lamu. Da, pogledaj je pizza.
Ali brzo dolazi do mene, ja ću crkne, ovdje ću... Pa crkni, ko te tera? Ti me teraš. Ja te teram da ti... Ej! Ne postoji picastija pizza od tebe. Ben, jel. Ovam crku kompjuter zbog ove FPS. Gledaj, i meni! Reci, pamtili. Me sereš. Me sereš. To je to. To je to. Rešim. Ja sam ishilovan. Da ishilovaniji ne mogu da budem. E sad, da li da pijem big ili da nađem minije negdje? Ja imam big još jedan, ja ga pijem. Mislio sam da ću pronaći minije, pa ga nisam pio, nešto minije. Pronašao sam plavi pump, tako da tebi možda ide zeleni. Ja imam zeleni pump. Pa ja imam plavi. A znaš šta još imam što ti... Znaš šta ja još imam što ti nemaš? Mozak, brale, mozak, brale. Oj, smrš, brale. Mrtav. Ovo tako to plavi, je. Ja uvijek dobijem sudove odmah poslije toga kad popijem big. Mene Ekstra. neko... Ja sam se napumpao. Jebate, onda ću uzem i pump i tactical measure i... Greota mi bate da stavim tactical. Ti si retardiran. Greota. Imaš rakete? Greota mi... Nemam. Greota mi da stavim play pump. To sam mislio. Daj ga meni. Uzmi ga. Šalim se bi imam ja Da taktika. mi ostane... A jebi ga. Još jedan big shield. Reši. Glupo što si izbacili čakđak. A znaš šta je još glupo? Izbacili slurp. Znaš šta je još glupo? Ale koliki ping. Izbacili slurp! Kako si ti glup? Pa to sam sad rekao retardu jedan. Jedi govna be. Pojedem to odmah. Šta je ovo više s ovi zidovi što ne mogu se rasture? Gdje je sad ona pička? O ne, breši to, belo sam sa... Pico, ko ima više materijala? A? Ti, daj malo jebem tu. A, ću ti dam. Ja, i neki likovi. Jao, vidi. Boga crku. O jebem ti jedi. O ne tamo jebem tu do ovom stranu. Ja sam noob, majke. Ajde ulazi vamo. Ja ne vidim gdje si ti. Mnogo kenjam. Jebem ti privučem to. Okan. Ovo to ti je drugi. Da jebem te u stvar. Lepaj ga. Hehe. O, ne seri. I taktikal si pronaš. Šta si pronaš? Ništa. Šta si pronaš? Ništa. Ovo... Ovo... Šlikovi to. Sanji, nemoj da ideš da se healam. Da se healam retardu. Aj, Niko, ti to ne voliš da koristi. Ja ne volim. Ko je to rekao? Ti to ne voliš. Vidi Ti ga. si mi rekao mnogo puta. Kad mi nađeš plavu M-ku daću ti ga. Imam zelenu M-ku. A, pa briga me, imam je ja. Ja, imaš i ti, a imaš već je. To je to. E, gdje su ti likovi? Evo, vamo negdje. Tamo. U, ja sam se izlučio medkit, čekaj. Daj mi taj medkit, imam 3. Imam 2. Znaš koliko ja imam? 6. Opa. Mra, 6 medkit. To nije moguće, brat, nije moguće. Pa imam 3 i 3, ono. Šta pričaš? Gdje su ove pičke? Big shield, reci, big Dimitrije, mogu da se pretvorim u tebe, shield. gledaj. Opet sam full shield. Pretvorio sam se u tebe, ladno, gledaj. Oće. Hop, evo ga.
Vidi! Uši si u nešto. U tebe... Evo kanta, jebem te usta, šta me rousteš. Ja te Kanta, roastam. pičko jedna, a? Kad govoriš istinu, ne roastaš. Mrtvo jebem ti kantu. Što si ubio sebe, bre, majmune, bre? A, Daj malo materijala kad ih ti već ne koristiš. nemam, Sve nije problem. nemam ja. Nije problem da... Abi, nema materijali, šta pričaš? Imam, brat. Nemam! Gledaj kako Nema, malo. Znaš šta imam? Dođi, vidim kvart. Dođi lik. Nemam ni jedno drvo. Nemam ni za zid. Dobro imam, sad imam. A utvorio si ovamu, kako laži. Pa nisam. Dođi lik ovdje kod mene. Dobro bre Alo, majmune. lik kod mene. Čekaj! Da bog te tu ubili. Ništa. Mrtav be. Ma jedan je, sam je. Ma imam ja samo 704 drveta, 455 ciglu i 442 metala, ništa više. Mrš, pa daj malo. Pa nema materijali, šta hoćeš? Šta staviš? Nemaš. 700 drveta, ja imam 300 drveta, bem tu sto glupa. Jel hoćeš? Evo ti. Zajebavali. Evo ti drva. Daj sve. Daj sve. Evo ti. Evo ti metal, 500. Metala je. 500, drži. Zabala me. Ozbiljno. Ujebem tu usta. Hvala. To mi je najmanje što imam. Ja najbolje. Sirotinja. Sirotinja. Ne seri. Zlatni roket. Rakete. Šta? Imaš mjesto za Big Shield? Baš. Imam. Dođi uz mi već. I da, imam samo 6 raketa, ne trebaju ti valjda. Aj bre, imam zlatni ovaj. Pa? Evo ti medkitovi. Evo ti 3 medkita pizza. Ostalo 2. Nema mesta. Nosim 3 minije. Ja imam 3 medkita. Rakete bem tu sam. Ma jedi govna, Daj mi evo ti. rakete bem tu. Šta ti još treba? Šta sve imaš od mene? Ništa. Koliko imaš metkova be? Ja Šta sam ništa? puno pravim. Imam 13 rakete. A koliko imaš metkova be za sve? A 201 za M-ku, 44 za tactical, likovi u blizini i 13 raketa. A 18 za snajper, 360 za SMG i to je to. Na šta sve ja imam? Ja 400 i nešto. 403, 72 za snajper. Op, čujem lika. Čujem lika. Evo ga. Evo ga u brodu. Pogodio sam ga 33. 33. Alo. Kaši ga, on izgleda sam. Nokan. Gradi se, please, nemoj. Bravo, Iz vode sam ga snajpio. Ej, imaš i ti. Evo ti zlatni ovaj. Ja. Jebam tu ste ukradi mi taktika. I ja. Ukradi taktika. Evo ti snajper. I ja. Pa ja sam pun sine, ja sam sve ljubičasti ovo govno. Živo. Au, brat, ne seri. Šta će mi to govno? Prš. Nemoj bu brod, no. Jedi govno. Te brodove ne volim, ubem ih u što. Ja skupljam materijale, nemam ih uopšte. Sad mi ne laga mi puno, ne laga mi. Lik, dođi. Gde? Ili 2, ne znam. Dođi vamo. Pa ja sam full. Dođi be, evo ih ovdje u kuću. Čekaj. Ne mogu. Nemoj sad crknem, ako sad crknem. Pa ja bolje od tebe, pa ako ja crknem, onda su crko i ti.
skroz dole su. A predstavit ću... Evo vrata, nemoj da otvarati. Rekao oni postaviše. Begi malo. Uništi ma. Nemo. I oni postavili negdje treba. Ja sam još jedan postavio. Li, gledaj šta ima loot unutra. Ja da imamo granate. Ajde. Neću. Ubacim tu granatu, ubacim. Pa da imamo, kažem, ali nemamo. Slobodno. Aj, ostani ti tu, ja ću sad da dođem. Da im mi razne... Stani, imam ideju. Čekaj, nemoj. Imam ja ideju, ja sam im ideju. Opa! Smrc! Ja mu dao 71. Čekaj da se healam. Pazi, tu je drugi. Čekaj da se healam. Nemoj da napadaš. Vidi ga drugi su stao u mesto. Nije imamo ništa. Šta sve imaju? Imaju oni, crk, nemaju ništa. Plava M-ka to. Hoćeš plavu M-ku, daš mi ono. Neću. Daj mi plavu M-ku. Hoćeš plavu M-ku za ono. U stvari, Daj ti prvo ono, evo, čekaj. ajde već. Jer si pica. Ako nađeš skar, daj mi ga, nemoj si pica. Dobro, daću ti ga, meni ovo bolje od skara. Ti si retard. Koliko imaš kilova? 3? 4. A ja imam 3. Lepo je počeo game, još 12 ljudi ima. Est. Šta nama 12? Čekaj, ne mogu se popnem. Ovako ja volim da se popnem jednostavno na kuću i razgledam gdje su ljudi. I onda čim vidim nekog odmeraš. Brod u blizini. Brod. Ja. 21 shield. Oh, shit. Če moraš? Ne, ali vidim brod. Ja otvorim chest. Ja Otvari. sam dao liku 21 shield. Ja ću mu dam 150. Evo. Aj mi u krug. Ovdje su On bili. ih je. Tu su bili. Ajde i čekamo, ajde i se čekamo. Ide, možda su tu. Nisu tu, aj begi. Neću. Ih je, već. Pa ja. Ujebem ti sve u pičku. To je to. Ujebem ti. Eto, manda popijem medkit kasnije. Piješ medkit. A šta da ga pojedeš? Ne, nego ti ga zavijaš u ruke. Zavijaš ga. Lik me puca. A ja sam low, ja sam Ovdje low. iza kamena, Ja, iza kamena, dvojica. A, zašto? Ja sam gotov, mrtav sam. Ekstra. Jedi govna, ako sam ja mrtav, mrtav si i ti. Metki minije, dođi. Ne, zona. Dobre. Eno ih čovjek tamo gore na brdu. Gdje? Čuti dok nas ne pucaju, dobro je. Ujebem ti da sam ga promašio. Brži jebem ti više. Šta će mi? Imam ih samo još 3. Imam ih A samo popij. još 3. Evo ga iz otišao. Uzmemo mi malo veći hajde. Hoćemo na drugu? Dakle! Jo, eno ih iza!
West! On je tamo. Zapad! Ja. Da. Oni samo sa snajperima gađaju, mislim da nije sigurno. Što oni ne znaju da izvade assault rifle. Pazi, snajper će te. Opa! Opa. Moram se... Imaš meč. Imam. Mini. Imaš minije. Imam. To ti U stvari nemam. dva. Jao, iz kojih situacija se mi vadimo zapravo. Upi 2 minija, bro. Odakle više? A je. Koliko ih ima? A ne mogu više. Ja više ne mogu da te bližim. Ja ti kažem lepo uzmi minije. I ne možeš uvek baš da se snajpaš. Moj si rektor. Ja sam zaštićen. Ajde jebe. A gdje ih rašaš be ima da crkneš? Jao! Begaj! Begaj, mene snajpaju, jao! Tebe noknem snajper, brat. Ajde, uzmem ti ga. Sad si gotov. Ulazi u to. Mrtav si. Ja ti kažem podigni me, majok. Ne. A ne moraš, sad si mrtav. Ja sam te digao 2 puta, rektor. Pa briga me. Ja sam tebe onaj put, jedan put sam te digao, drugi put sam te ributao. Pico jedna. Ja ne mogu da te dižem milijardu puta. Vratite je u boks. Ja neću da snimam još nedelju dana. Imam već 2 videa. Be, viš da su... Viš da me rašaju, čekaj. Moj si pe, molim. Koji traj hardu je glava. Jao, pa ti si mrtav. Prš, govnaru jebe. Šta se smeješ, igram bolje od tebe? Ti si mi 2 puta.